U javnom preduzeću za podzemnu eksploataciju uglja Resavica obeležen je dan rudara 6. avgust. Tom prilikom je direktor ovog preduzeća Marko Vuković naglasio da je ovo preduzeće napravilo plan reorganizacije i da ima viziju za budućnost koja podrazumeva usavršavanje procesa rada i povećanje proizvodnje. U svoje lično ime i ispred javnog preduzeća za podzemnu eksploataciju uglja želim svim rudarima u Srbiji da čestitam dan rudara, naš praznik. Zahvalio bih se ministru Antiću na današnjoj poseti. Mi smo predstavili našu viziju daljeg razvoja preduzeća, kako bi to trebalo da izgleda u nekom narednom periodu. Treba izbaciti manuelni rad, modernizovati sadašnje rudnike, otvoriti nove, kako bi naše preduzeće za par godina došlo na nivo pozitive i imalo ekonomsku opravdanost. Obeležavanju dana rudara u Resavici prisustvovao je Aleksandar Antić, ministar rudarstva i energetike u Vladi Republike Srbije, koji je istakao da Vlada Republike Srbije i predsednik Srbije Aleksandar Vučić stoji iz ovog preduzeća i da rudarstvo u Srbiji ima perspektivu, kao i da će država Srbije učiniti sve da uslovi rada rudara budu sigurniji i bezbedniji, jer je posao kojim se oni bave jedan od najtežih. Vlada Republike Srbije je podržala Resavicu i obezbedila sredstva da se taj smenski rad isplati, time smo rešili probleme koji su 10 i više godina se taložili i u takvom jednom sistemu opterećivali firmu. Mislim da smo time udahnuli jednu novu energiju za Resavicu i da smo stvorili uslove da ova kompanija sada sa daleko više optimizma čeka budućnost. Za nas je Resavica značajna, ovde se ne odvija neka masovna rudarska proizvodnja, ali ono što je značajno da se ovi rudnici nalaze mahom u nerazvijenim i rubnim delovima Srbije i upravo iz tog razloga održanje životove kompanije ima strateški značaj i za Srbiju i za Vladu Republike Srbije. Iz tog razloga mi ćemo nastaviti s podrškom Resavici, ali ta podrška mora biti takva da u trouglu vlada, menadžment i sindikati počnemo da dajemo odgovore koji treba da obezbede da ova kompanija radi ekonomski održivo. Na kraju podsjetimo da je dan rudara ustanovljen u znak sećanja na 6. avgust 1903. godine, kada su rudari u Senjskom rudniku kod Despotovca štrajkom izborili povratak na posao trojice otpuštenih rudara, dobili skraćeno radno vreme i besplatno ulje za osvetljavanje jama.